Gledali smo upravo klip čiji su akteri Ša i Tara. Mnogi od vas ne znaju. Jelena je upravo bila ta koja je preporučila Ša da uđe u reality. Pa jeste, njegov otac je sam doduše pitao. Ja sam rekla, evo ti broj telefona od urednika Informera, pozdrav za Dragana Vučićevića. Ja sam dala telefon, Ša je ušao u četvorku, snašao se, super sve. Da pričamo o farmi, farma četiri. Tu si mu, ajde kažemo... Tu sam mu učinio osoba, ali kako je sad izašao bez novca, odmah mi je mama rekla, e sad će da te proklinju kod kuće. Čini mi se da je tu i najbolje prošao. Vidiš, u drugo je izašao, u Zadruzi 2 je izašao. Kad je slušao mene, to je njegov otac, kad je slušao savjete, najbolje je prošao u četvorci. A posle, kad je mislio da može sam, evo. Da, Ša je najbolji primjer šta reality može da ti donese i odnese u farmi centrije napravio karijeru. Kad se penješ ka vrhu, dobro pamti ko ti je pružao ruke. Jer kad budeš silazio, isti ti ljudi će ti se naći na putu. Pa kako se poneseš prema njima, u zavisnosti toga će ti pružiti ili neće. A kako komentarišeš sad i ovaj cijeli njegov odnos sa Tarom? Vidjeli smo samo juče šta se desilo sa njima, da su svađali cijeli dan, a da su na kraju večer završili. Izgleda da muškarci vole što luđe, da ih to nešto pali. Što luđa, što gora, što odjebavajući stav ima, eto oni više šene. A kad im peziš, kad im sve ono cile mile na tacnu, e tad te ne fermaju. A kad shvate da će da ti izgube, e tek onda nešto proradi. Ti poznaješ njegovog tatu lično, ali poznaješ njega? Mi smo se upoznali da kad je on dolazio recimo na dana, dva, a on njegovog otca poznaje mnogo bolje. Njegov otac je najbolji drug s našom komšijom, pa je i krećio i kod komšije i kod nas i kad je mama otvarala hostel. Kiza je stvarno mnogo dobar čovjek. Potpuno se razlikuje i Ša je mnogo dobar dečko koliko ga ja znam i ne može od takvih roditelja da bude loš momak. Drugačije, da. Ali to kao, mislim, potpuno te situacija tamo baci i kad se zaljubiš, čovjek izgubi razum. Tako da ja uopšte ne mogu, em kao medijator, em neko ko je bio unutra, ne mogu da osuđujem. A šta bi ti njih posavjetovala? Kada pogledaš sada njihov odnos i ne znam da li si uspela da ispratiš njihov odnos prošle sezone, pošto su definitivno obeležili Zadrugu 4. Pa nešto što mi iskoči na telefonu. Ali ja bi svakako sad, s obzirom da sam završila medijaciju i da imam svest o tome da pohađam tu psihoanalizu, ja bih volala da čujem i jednu i drugu stranu. Sad ne bih dozvolila sebi tako olako da dajem mišljenje. Morala bih da čuješ ove strane. Morala bih da čujem šta je to što nju možda, jer su nas i na režiji učili da do 5. i 6. godine se formira ličnost. Znači, koju je ona možda traumu imala do 5. i 6. godine, kako je Ša odrastao, mnogo su bitne bajke, da li su im roditelji čitali. Ja sam, na primjer, kad sam govorila na farmi, pozdrav za mamu, hvala što mi je čitala bajke, tek sad kad ovo stvarno studiram i učim, shvatim koliko su bajke... Koliko je zapravo to bilo bitno. A tad sam znala onako jer je meni bilo lepše na duši i ja imala srećno detinjstvo. A onda shvatim da zaista to ima svrhu. Tako da bi ja morala da čujem, jer svo zlo u nama potiče iz neke traume iz detinjstva. Niko ko je bio srećan u detinjstvu, kao ja na primjer, kad sam ja napravila neku, nekome napakostila tamo. Ja sam stvarno imala srećno detinjstvo. Ja nisam ni znala da ću da pobedim, ja nikog nisam ugovarala. Ja nisam spletkarila. Ja po cenu da izađem... A to si uspjela dva puta? A to sam uspjela dva puta i to za neki vremenski period, recimo 2013. pa 2016. Ne kao sad odmah 2013. pa odmah ušla sljedeći put, pa ne. Nego sa vremenskom razlikom. Tako da sam ja negdje tačno znala i šta narod priča i bila spontana, a negdje i znala kroz moju profesiju da razigravam scen. Ja mislim sam jedina koja nije svoj posao i profesiju napuštala dok je u realitiju. Ja sam tamo na farmi režirala. Sad je drugačije, sad su tu novinari, pa montaža, pa klipovi, pa nije sve do mene. To je više, i kad bi ušao, ništa ne bi bilo do mene. A tada jeste, jer tada ljudi nisu, oni nisu znali šta se pušta, šta se komentariše, kako novinari gledaju. I to im je veliki signal i reper kojim putem deju. Ali isto tako kraće trajalo. Kraće trajalo, plus to. Tako da tu ima svega. Sad kad bi ušao, s obzirom na ovo novo znanje, napravila bih bum. Znala bih formulu koju prosto ne mogu da zaštitim, pa da je kažem sad. Tačno mi znala koje tri komponente treba vezati i da bi share sa 30 otišao na 60. Mogu obe ruke da dam. A koliko bi ti sad ipak bilo teško, dobro, ako si ti ono reality mag, što se kaže, što se tiče reality, ali opet 10 mjeseci provesti sa tim istim ljudima na tom istom zatvorenom prostoru, koliko je to psihički sada teško?
tebi? Mislim, pa to je uvek bilo teško, ali svaki put kad sam ulazila, ja sam dala sebi neku ulogu, neki zadatak, da li u dogovoru, da li je to bio tajni zadatak u dogovoru s produkcijom, da li je to kad uđem sama za sebe pa dam kao rediteljka sebi zadatak, jer jednostavno drugačije ne bih opstala. Ili kad mi je teško, ja maštam o Italiji, Baliju, gde sve nisam bila, Izraelu, Kipru, Moskvi. I skreneš misli. I skrene misli. Pa tako je nastala zadruga. Što sam ja stalno, mi na farmi sedam, ja kažem sad sam na Bora Bori, a ležim sa Mikijem Ećevom, ono ne može gore na onoj slamerici. Onako, kažem sad sam na Bora Bori ostru. Ja se odmah setim Petra iz ove sezone. Mamu pošalju mi u izolaciju zbog mene, mene grize savjest, ja hoću s njom da se solidarišem. Pa izlazim, ali stvarno napad smeha. Pa kaže, mi smo sad pili mojito, mi smo sad sa Havaj. Ma ne znam kako sam imala inspiraciju, ali to je kad je čovjek zaljubljen. Kod mene je ključno to kad sam zaljubljena. Jesi zaljubljena? Jesam. I onda imam inspiraciju, zato kažem, e sad imam inspiraciju, godinu dana sam pauzirala, radila na sebi, učila, sad znam formulu ko jedan i jedan. I to kad sam lupila glavom na Svetog Savu. Vrlo čudno razmišljam, sve vreme razmišljam kako je to opomena. Sa 2,5 metra, znači popela sam tako na svoj troset, pa plus moja visina, i dohvatim ikonu, a salonski stan je 3,5 metra, znači ikona mi je na oko 2,5 metra, to je dohvatim i ja padnem i skroz se stropoštam i udarim glavom. I to baš na Svetog Savu. Da, i onda sam razmišljala kakav mi je to znak i kad me zvao vaš kolega, i meni samo ovako klikne koje su tri komponente koje treba povezati i da prosto klikne sad da li ću ja svoj reality, da li ću... On je baš zvao taj dan. On je zvao, čini mi se, taj dan je sutradan. Da, sutradan, ja mislim. Meni se tako, tu noć i sutradan, samo mi se razbistre u glavi. Ja kažem, ja imam novu formulu. Kao što sam imala za zadrugu, kad smo Željko i ja razgovarali o Farmi 8, ja sam rekla, ne Željko, ako nisi dao pare za licencu, da otkupimo, da napravimo naš reality. Željko me saslušao i napravio naš reality. Sad isto imam tako bum i formulu, ali eto, morao bi da kažem ili čelnim ljudima ili da sačuvam za sebe, za svoj reality. Rekla si da si zaljubljena. Mnogi u zadruzi su zaljubljeni, a mnogi kažu da oni glume. Ja jedno čekam da mi pogledamo sljedeći highlight i da ti nama prokomentarišeš da li su zaljubljeni ili glume. Da, jer i oni su bukvalno funkcionisali kao Šara i Tara. Dobre, a smo prokomentarisali na kraju Šara i Taru. Oni su se svađali pa su vodili ljubav, pa to uvek i bude najslađe. Posle svađe, seks toliko bude sladak, a opet ljudi ne znaju da toliko vreme brzo prolazi kad bi mogli da potpuno izbjegnu tu svađu. Bilo bi bolje. Ali u tako zatvorenom prostoru je super ako oni dođu do tog stadijuma mentalnog da mogu da se svađaju, a da legnu posle.